okoline Leskovca, znači iz Medveđe, iz nekog sela iz Medveđe, Dušan Spasović je došao neke 93. četvrte godine tek u Beograd. Pokušao je tu da se bavi fudbalom, nešto kao igrao fudbal, hteo da se uključi u neku od fudbalskih ekipa u Beogradu, nije bio talentovan, nije mu uspelo. I onda je počeo da se bavi sitnim kriminalom. Upoznao je Tanju, koja mu je kasnije postala i supruga. Sa njom je boravio kod njenih roditelja u Nemačkoj jedno vreme i tamo je nešto pokušao da igra fudbal i to ni, od toga ništa nije bilo i vratio se u Zemun. Kad su se uzimali, povukao je svog druga iz detinjstva, Mileta Lukovića, da mu bude kum i on je onda ostao u Beogradu, više se nije vraćao. Ni na kraj pameti im nije palo da se bave ozbiljnim nekim poslom, da se hvataju na kog posla, nikad nisu ništa radili, samo su se bavili kriminalom. Ali Luković kum je bio čuvar u zatvoru? Pa on je bio tada, prvo je bio portir u nekoj, u rudniku Lece, a onda je bio jedno vreme čuvar u zatvoru, baš sa tog mesta čuvar u zatvoru, Spasović ga je povukao, ajde u Beograd, kaka Medveđa, idemo tamo, je život i tako dalje. I nastavili su da prodaju drogu. Imali su tu neku svoju vezu, pošto su, on je radio u Prištini, Mile Luković, imao je neku ekipu i onda su počeli da prodaju drogu na sitno i to im je išlo i uglavnom krađa automobila. I onda su u Zemunu, tu u komšiluku upoznali braću Simović, koji su već kao maloletnici bili poznati po izvršenju krivičnih dela, Vladu Budalu i tu se napravila neka ekipica Bajića, Sašu Petrovića, to je sve ta njegova prva ekipa, ali uglavnom, da ne kažem neku ružnu reč, ali to se kod nas u policiji uglavnom kaže jajari. I onda radili su sve i svašta. Prva velika stepenica, da se vraćam ponovo na Čumeta, jer Čume je već bio poznata faca u gradu i dao im je ozbiljne poslove.